ću i 9 godina. I would like to buy something for my lips because they're... Sine, šta kažeš? Šta kažeš? Engleski jezik. Pa tako. Pa zato što i stranci žive u našem lepom gradu. Pa znam, sine, zato što nigde u svetu ne možeš da vidiš pun kafić radnim danom popodne. Šta kažeš? Šta ti znaš? Ne znam sve, sine, znam samo malo englesko. Malo znaš. Malo, da. Bravo. Šta je to, sine? Kakav je balon? Veliki. Jao. Ko ti kupio balon? Bravo, sine. Ajmo da pitamo mi Seku. Možemo da pitamo ovu Seku kako se ona zove. A, Seko? Kako se ti zoveš? Ne znaš? Ana Đurđević. Ana Đurđević. Bravo, Ana. A znaš koliko imaš godina, Ana? Toliko čak? 5. Je li moguće da ona ima 5, sine, a? 7. 9, 10. Ti znaš i da brojiš? Pa bravo, kako si ti velika devojčica. Znaš i na engleskom? Uči deda, ima vremena. Odlično, odlično. Trenirat ću. Neću je. Ne, trenirat ću, to je najvažnije.
Ajde sad, izaberite. Izaberite. Ajde, izaberite. Imamo jednu. Ajde. Tači što da to ne jede. Nikada to ne jede. Ajmo dalje. Držite. A zašto niste kupili to? Zašto će? A ti si rekla da želiš to da kupim. Pa imam jednu kuću. O. Ajmo. Hoćeš sve da snimiš? Da, duše. Hoćeš biti kako je lepo. Tako je, ljubavi moja. Jel se tebi sviđa? Da, ovako negdje. Snimamo nekako Kako bi ti snimala, sine? ovako. Jeli? Pa ne. Gde sad idemo mi? Ajde pričaj, tatice. Idemo da kupimo gumice. Bravo. Dobro, idemo da kupimo gumice. Ajde posle. A posle idemo u centar. A posle idemo u centar, tako je, A dušo. posle idemo u centar. Tako je, dušo moja. Tako je, zlato moje. A sad ti reci meni, šta ti, sine, misliš, koje su najbolje i najlepše, koje su najbolje i najlepše gumice za kosu? Ljubičaste. Namdžaraste? Ljubičaste. Ljubičanstvene, jao, dobro. Dobro si. Koje se tebi sviđaju? Meni se sviđaju plave. Su ti dobre plave?